Zaista mi je veliko zadovoljstvo da prisustvujemo na prvom festivalu Pirotskog ćilima i možda je zaista malo čudno da prvi put u Pirotu imamo festival Pirotskog ćilima. Ali to izgleda zato što smo mi u godinama iza nas mislili da je ćilim obična stvar. Ali ćilim je mnogo neobična stvar, mnogo neobičan proizvod i zaista treba da se ponosimo ćilimom svi mi, i u Pirotu i u Srbiji. Ja sam puno puta unazad 10-20 godina govorio da ako Srbija ima brendove, ima ih u Pirotu. Sigurno je brend broj 1 pirotski ćilim, ne treba zaboraviti ni pirotski kačkavalj, ni pirotsko jagnje, ali ni pirotsku peglanu kobasicu, sve smo to promovisali u poslednjih nekoliko godina, ali pirotski ćilim je zaista brend broj 1. I nije baš da ništa nismo radili što se tiče pirotskog ćilima unazad nekoliko godina, imali smo mi tu tkačke kolonije, doduše na Staroj planini, i nekako smo se trudili da ambasadorima i diplomatskom koru predstavimo pirotski ćilim, misleći da će na taj način i Srbija steći veće interesovanje za pirotski ćilim. Trudili smo se i da u okviru vlade Srbije, Ministarstva spoljnih poslova, protokolarnih poklona vlade, kabineta predsednika Srbije, takođe uvrstimo ćilim kao jedan od poklona, i to smo učinili. Možete da vidite i mi svi sa ponosom kad dođe neki državnik i kada ga dočeka ona počasna garda, da prvo što stane na tlu Srbije na pirotskom ćilimu. Posle toga je uvršten u protokolarne poklone Ministarstva spoljnih poslova i u nekim ambasadama u svetu je uobičajeni poklon pirotski ćilim. Kao što ste čuli malo iz istorije, došli smo i do toga da smo pirotski ćilim zaštitili, ima geografsku oznaku porekla, ali naravno ima još mnogo toga da se uradi. Pošto nam je bio prošlost, a čini mi se da smo u sadašnjosti malo zaboravili pirotski ćilim, treba se potruditi da nam bude budućnost. A ove žene koje su prošle obuku za tkanje pirotskog ćilima i deca koja stiču neka znanja o pirotskom ćilimu će se valjda potruditi da ta budućnost za pirotski ćilim bude svetla. Ono što takođe želimo dalje, i ja se trudim evo iz 20 godina, ne znam sa koliko ministara spoljnih poslova sam pričao, da svaka ambasada u svetu treba da ima bar po jedan pirotski ćilim. I to će sigurno dati zamah pirotskom ćilimu i proizvodnji i potražnji, da tako kažem, ali mislim da je to pre svega brend Srbije koji treba da se prikaže svuda u svetu. Još jedan posao nas čeka u nekom narednom periodu, to je da zajedno sa UNESCO-om pirotski ćilim stavimo na listu nematerijalnog kulturnog nasleđa i sve će to dodati po neko krilce za ovaj leteći pirotski ćilim, da on zaista obiđe ceo svet i da mi budemo ponosni. I jeste, da se vratim na nešto što sam rekao, odužio sam se, Lana, jel da? Ali morao sam da kažem, pošto je prvi festival. Jeste malo čudno da u Pirotu stvarno radimo prvi put festival za pirotski ćilim, ali izgleda smo ga i mi malo zaboravili. Svi ga imamo u kući, svi su tamo negde, ti ćilimi u ormarima, i pogledajte koliko je divnih pirotskih ćilima bilo, i još uvijek ih ima, ima ih puno, ali je ova neka reprezentativna zbirka u fondu muzeja. Ćilimi koji su stari, koliko sam video danas prepodne, preko 140 godina. I kao što je rekla baka Svetlana, veliki posao radimo trenutno, radimo staze za Hilandar. Ja se nadam da ćemo već imati tamo na jesen prve staze i ja ću sa zadovoljstvom otići na Hilandar da predam te staze. One će krasiti gostoprimnicu koja je izgorela i značajno obnovljena. I hvala bratstvu manastira Hilandar što žele da ukrase gostoprimnicu pirotskim ćilimovima. Mi smo pre tamo 10-15 godina nosili 10 i više ćilima Hilandaru, jer oni takođe posjeduju jednu zbirku. A u narednom periodu ćemo se potruditi da svaki od ovih ćilima koji je ovde izložen doživi svoju repliku, i ja se nadam da će to upravo ove žene tkati. Iz budžeta smo izdvojili novac za ćilime na Hilandaru, iz budžeta ćemo izdvojiti novac i za repliku ovih ćilima, i mislim da će ove žene koje tkaju ćilim imati, bar iz našeg budžeta, novac za pristojnu mesečnu zaradu. Ako umeđu vremenu dobijemo zaštitu UNESCO, 10-15 ambasada iz sveta da žele pirotski ćilim, evo zamaha i za godine iza nas, odnosno godine pred nama. To je to, hvala vam i da još dugo živi pirotski ćilim.